koji je sad ovo podcast po redu? Ja sam se potpuno pogubila. 41. Stvarno, imali smo jubilarni 40. Imali smo jubilarni 40. Ali uopšte nismo to ispoštovali. Ali za 50 će biti veliko. Nama je svaki jubilarni. Apsolutno, ali pazi, prošle smo imali slušalice nove, a sad imamo neki još veći hit, a to su papiri. Da, da delujemo pazite ozbiljno. Pazite kako izgledamo sad. Kao, rekli smo kao novac od Patreon uložimo slušalice, ali ne samo slušalice i, i u papire. Šta je ovo, Viktor, imamo kontrolni danas? Ja sam i štampao ove papire. Yes. I štampao sam komentare sa njuzovog sajta, zato što mislimo da je zanimljivo da ih pročitamo, a ujedno moramo i da demantujemo jednu vest koju smo objavili našu na njuzu. Našu vest. Naime, objavili smo vest povodom ovih deljenja para helikopter money, kako se zove od države, objavili smo vest da Vučić deli 20 litara benzina svim vozačima, punoletnim vozačima. Mm-hmm. Što je okej fora. Što je kao okej fora, okej. Međutim? Međutim, neki ljudi, kad kažem neki ljudi, mislim na stotine ljudi, su ozbiljno shvatili i poverovali i sad traže da vide gde se dele te pare. I sad smo neke komentare ištampali ispod teksta, nikad više komentare, mislim, nismo imali ispod nekog teksta, čisto da pročitamo da ljudi koji gledaju shvate kako je nama kada neki put ljudi ozbiljno shvate našu vest. Ljudi nas generalno preozbiljno shvataju, to smo zaključili i prošli put. Pa tek sad sa slušalicom. E, ali meni je nevjerovatno, baš smo nedavno u raznim nekim intervjuima i pričali kako se to dešavalo u početku, ono da. 2011. ali kako posljednje godine toga nema, nekad se nešto desi. To sam ja sad govorio u nekom intervju bukvalno pre dve nedelje i evo. Ali ovaj tekst zapravo nije mnogo daleko od istine, to je samo jedan mali korak od onoga što se zaista dešava i to je bilo slučaj sa tekstom sa Vulinom kad su rekli da će korisnici socijalne pomoći morati da rade, pa smo mi imali tekst da će morati da rade deca za dečiji dodatak i to je samo, i mislim ljudi su masovno poverovali i u taj tekst i ostavljali gomile komentara, čak ja mislim da povremeno i dan danas ono stigne po neki komentar na taj tekst. Šta god da kažeš da je Vulin rekao, ljudi će verovati. To je... Pa dobro, i ovo je nekako najava, uopšte nije teška za poverovati da će u toku izborno... Znaš kako se to kaže? Da se stvarnost je nekad, teško nekad razlučiti šta je realnost i šta je newsnet. Hoće svako da pročita po jedan možda komentar ili... Ne, podigni malo mikrofon, samo slabije se čuješ. Eto. Mm-hmm. Ili par komentara ako hoće svako da pročita sa svog papira, pošto različiti su svi, ovo je, bilo je još komentara. Mislim... Ajde. Ja sam izabrao neke koji su onako malo dramatični. I ja sam isto, naravno, izaberi. Ja, ali moramo krenemo od normalnih, znači, evo, a kako da se prijave ljudi? Gde se prijavljuje? Gde i kako se prijaviti za gorivo što daje A. Vučić? To su normalni komentari. I istina je da nismo nigde, to je greška u tekstu, nigde nismo ostavili kontakt adresu gde ljudi da se prijave. Kod mene mislim, kažu... sad ovo je naknad na pamet. Mogli smo da ostavimo mail ili telefon nekog koga ne gotivimo. Da, mogli smo. Da, kod mene kaže, zašto ne napišete sajt za prijavu, gde je sajt za prijavu za 20 litara goriva, nešto ne vidim, kako se prijaviti za besplatno gorivo, gde se prijavljuješ za gorivo, da li ima neki sajt ili to na pumpama? To su sve različiti komentari. Da. Zamisli jadne ljude na pumpama ako im sad prilaze ono, ljudi, ovaj ti toči benzin i neko im priče. Kad je oni 20 litara, da. Da, nadrljali su ove pumpađije, točijaci. Sigurno. Mm. Možda bi mogao ako nas gleda neki pumpađije da nam kaže da li je u prethodnim danima imao ljude koji su ga pitali gde se dobija 20 litara besplatno. Ja se bojim šta bi nam još rekao uz to. Da, a vi ste krivi za to. Dođi vam u ti pametno. Da ti kažem nešto. Evo, kod mene Biljana prijava, ali gde se prijavlja pošto nema na sajtu nigde ništa? I onda, gde se to treba prijaviti, zašto ne kažete jer 7.2. je već prošao? Ti mnogo dramatičniji čitaš od mene. Pa mnogo ima znaka uzvika i pitanja, ne, pa ja super, mislim super da se deru. Ne, sigurno je Biljana bila ovaj ljut. I Gaga, 9.2. A evo pročitam da ovaj moj posljednji, taj isto dramatičan, ali ti ćeš bolje pročitati od mene. Pa majku ti jebem krvavu. Zar nismo već dosta poniženi, obezvređeni i ujebani vašom diktaturom? Terajte se u tri pičke materine. Ovaj neće da uzme gorivo. News često malo zasmeje ljude, malo opusti čitoci. Ovo je u pozoru serem, ti su gorivo. Srušio sam nešto. Gražiću, zašto hoćeš da nam rušiš set? Gaziš mi ove kabel, ali nisam znao da ne sam da povučem. Evo imam ja jedan dramatični, ali ajde. Nije toliko dramatičan kao ovaj. Sram vas bilo, tri znaka uzvika. Omogućite vi vozačima ono osnovno, ustavno, slobodu kretanja, a ne vi otimate što kroz gorivo, što kroz kazne, što kroz razne nabaždarene, neproverene testove. Sram vas bilo da se ne zapale vozači sa tih vaših 20 litara, jer od nameta i svega što radite, ljude ste u siromaštvu.
siromaštvo oterali. Znači, revolucija kreće u komentarima na našem sajtu. Ovom čoveku nije dosta 20 litara. Pa, da je bilo 100 litara. To bi bila druga priča. Uza to možeš se voziš lepo. Ali da, mislim, treba samo se ogradimo. Znači, nije ovo sa pojentom, mi ovo čitamo da bismo se smejali ljudima koji su to poverovali. Ovo je stvarno negde slike, prilika kakva nam je zemlja zapravo. Šta nam rade? Šta nam rade, upravo to. Ja čitam jedan komentar i ne mogu da ga shvatim. Ajde. Kažu da Gen Penz Ponos obećava i flaširani Shell benzin u boji maline. Razmišljajte o to se plačljivi Pink General Delić ne doseti nekom poklon paketu. Ja sam kurac na biciklu, pa ne podržavam hepokalne mere vlade Srbije. Je li to isti komentar? Jeste. Ovo je neka poezija. Pogotovo do prvog, ti živim u Srbiji, do 1. aprila emigriram u EU krajinu. To je neki bakarec, ne, samo ovo, iz opozicije. Ovo je neka kao šaljiva poema. Aha. Mhm. Možda. Poštujem kad se neko iscima. Da, ali deluje mi ni da on neće da uzme ovo gorivo. Ne, aha, kao nije mu dosta 20 litara. Ne. Ima kritičnih komentara, ali, u smislu nije ovo dosta. Ne, nije dosta, nego više su ljudi u fazonu vređaš nas time, druže. Ali šta ako im damo ideju, šta ako Vučić ili neko iz ekipe pročita naš tekst i kaže, ljudi, pa ovo je genijalno. Ja nemam ništa protiv. Znači, ja bih voleo da mi neko da 20 litara benzina. Ko ne bi voleo? Ali bilo bi lepo da Vučić na nekoj pumpi toči taj benzin ljudima. Ne, može on ne. Kao kad prima ljude od 5 ujutru, to jest ne prima, ne, ali ono jedno jutro. Toči u 5 ujutru. Da, toči benzin u 5 ujutru. A ja baš sam razmišljala o tome da ćemo suprotno da izazovemo, da možda će baš da budu u fazonu ako smo mi ovo pisali da sigurno to ne mogu da urade i da smo onda zeznuli samo ljude, a Vučić mora da se muči da smišlja novu ideju. Misliš da smo napisali pre 2 godine da će dati po 100 evra da onda ne bi to smeli da urade? Pa morali bi nešto drugo da smisla, ne mogu da kopiraju 110 evra. Ta ideja sa 100 evra nije nekako za njuz, nekako je previše laka. Znaš, nije kao bukvalno kada si lupio neku cifru. Pre je bilo 100 maraka, sad je 100 evra. Koliko da im damo? 100 evrića. Pa da, tako je lupio i Dinki za 1000 evra. Pa bukvalno, da, to se lupi. I kao što su sad lupili, plata kolika će biti za par godina? Da, 1000 evra. 1000 evra, da. Ko ne voli 100 evra? Stalno se ponavljaju ti 1000 evra. I kome nije taj neki kao ideal plate 1000 evra. Pa jeste, da. To smo da, baš i pričali, ne znam u kom konti, da li u podcastu ili gde, ali kao ti sad kad dalje pričaš kao plate od 1000 evra, to je kao, wow, jebate, to je neko mnogo, mnogo para. Pa dobro, jeste, wow. Pa jeste mnogo para. Pa, ti zarađu, čekaj, koliko mi plaćamo koleginicu? Da, ja ne znam. Manje, druže, manje. Pa dobro, ali pazi sad, kad, mislim, kad kažeš tako zvuči, ali zapravo i nije, jer ti odeš ono do maksija, ne znam sad, litar ulja košta 500 evra. Ne, a to ti je zabluda, znači nema inflacije, evro je, Vučić je to rekao pre neki dan kod Jovane, kada je bio od 2012. godine isti kurs evra, znači to je sve, ono, sve pod kontrolom. Da, ali treba neko da mu kaže da nije to inflacija. Čekajte, samo da zatvorimo ovu temu sa komentarima, pa naskačemo na Vučića. Ne, ne, okej. Okay. Naskačemo na Vučića. Tako se kaže. Okej. Okay. Ovo što je Marko rekao, znači nije cilj sada mi da kao kažemo, smejemo se ovim ljudima koji su poverovali. Nego samo kao ilustracija onoga što nas često pitaju, a to je da li ljudi poveruju u vaše tekstove, i neki put se desi da poveruju. Dok smo ovo objavljivali, meni nije palo na pamet iskreno će neko da poveruje, ali sad u retrospektivi, sad smo u fazonu, pa da, ovo je zapravo lako izvodljivo. Ali ljudi vole te tekstove, žele da veruju neke vesti i jako da vole da veruju vesti da će neko da im nešto poklonje. Ne znam, sećate se pre par godina kad je tek krenula priča o Beogradu na vodi, kad je onaj Šejk, kad je Šejk bio prvi put u Beogradu, tad smo beše isto imali tekst da on poklanja svakom Srbinu, šta beše trebalo da poklanja. Da, ja sam čak pisao taj tekst, ali se ne sećam, bilo isto nešto tako neka. Lupio si da poklanje, ne lupam sad, ali mislim da je bilo čak možda 1000 evra, da. Da, da, i to isto bilo na stotine komentara. I zato što je 1000 evra, okrugla brojka. Lepo. Da, taj tekst je ono i dalje među najčitanijima na sajtu i dalje povremeno pristigne neki komentar. Ali sad je, čini mi se, lakše poverovati ovu vest, jer sad stvarno imaš Vučića koji najavljuje, koji šatro, on baš lično daje. Da, zaređe ovo je spokojno. Ali on poklanja već 2-3 godine čoveče pare. I onda je mi okej, ako dobiješ 100 evra, pa 2 puta po 30 evra, pa za penzionere. Što ne bi dobio i 20 litara gorila? I stvarno, što ne bi dobio? Studenti su jedna kategorija, penzioneri su druga kategorija, vozači su treća kategorija, logično je. Vozači prelamaju sledeće izbore. Ako ne da vozačima, ništa, gotov je. Da. Šta će možda ženama za 8. mart? I to je jedna posebna kategorija. Pa pazite, prošli put kad su vozači blokirali ulice, nije bilo baš prijatno. Taksisti?
Nije taksisti, nego baš ono je, kad je bio onaj protest, pa su svi stali. A to je bio onaj protest kad je benzin poskupeo za nekoliko dinara, a i sad je, sadašnja cena benzina je veća, ne znam, za 30 dinara te cene zbog koje su izašli na ulice. Jeste vi provadili kako su cene malo skočile? Da, ali ne, nije. Evro je 117, nešto i dalje. Uh-huh. Aha, isto je. Da. Pa dobro, da, to je ona fora da kad dođeš na pumpu i kao jeste benzin poskupeo, ali ako sipaš za 10 evra, uvek ili za 1000 dinara. Pa ti ako uvek sipaš za isto para, ne mogu da te zajebu. Da, to ti je to, ne mogu nikako. I sipaš za 1200 i ti voziš, sad da, koliko voziš druga je stvar, ali to je to. Ne, to je dobar sistem. Znači uvek samo sipaj za 1000 dinđi i ne mogu da te zajebu. Da. I ovdje su prodavnicu, možeš da odeš da kupiš za 1000 dinara, samo umjesto kupiš jogurt od litar, kupi od jogurta u čaši, na primjer. Ali to je vidljivo, a na pumpi nije vidljivo. Jer ne vidiš rezervoar. Ne vidiš rezervoar i plus ne vidiš koliko si se vozio. A kako onda rešavamo prodavnicu? Ne može prodavnicu nikako. Prvo da rešimo pumpe, to je najvažnije, lako ćemo sa prodavnice. Pumpe da rešimo prvo. Druži, ja ne vozim, baš me briga za tvoje pumpe, ja hoću da jedem ko čovjek i dalje normalno. Da ti ne možeš sipaš benzin da u tvoj električni kako trotinet. Kako stižeš do posla? Pa dobro, idemo svi zajedno, Viktore, to je čak i ekonomično. Jeste, ali taj benzin neko mora da plati. Znači... A nije dobio 20 litara. Nisam dobio. Čekuje na pumpi čovjek. Da. Čekao si 2 godine da nam daš suptilno doznanje da bi mogli da ti damo neki dinar za gorivo. Da. I sad, to baš sad kad je gorivo poskupilo. Pa baš sad. Sad je vreme, pa da. Drugačije. Lukavo, druže, lukavo. Nema veze. Ne morate u parama da mi date. Znači kupite mi kafu, kupite mi hranu. Ja sam... Pa kupimo ti. To je sve kompenzacija, da. Kompenzacija, da. Mene, druže, ne voziš, ja s tom nemam ništa. Ti, okej, ti svoje muke muči. Tako je. Tako da, nismo pozvali ljude da nas podrže na Patreon, ako ćemo pređemo sad na ove ostale teme. Smo gotovi sad s ovim, smo zaključili nešto. Zaključili smo da Patreon nije poskupeo. Patreon nije poskupeo, tako je. Tako da mogu da nas tu podrže, dobiju i ove nedelje jedan poseban video. Mada još uvijek nismo odlučili koja će biti tema, ali smislit ćemo nešto u hodu. Da, i ne samo Patreon, nego i ljudi na YouTube-u mogu da nas podrže. To je isto, dobiju isti taj video koji dobiju i ovi na Patreon. Prošlom podcastu je bio jedan koji nas je podržavao na YouTube-u, sad ih ima koliko? 3-4? 8 ja mislim. Opa, da. Veliki pozdrav za njih. Ali čekaj, jel si promenio ono da kada uplate da se skida 50 dinara, ljudi su nam se žalili, treba to da im objasnimo? Jesam, promenio sam. Znači, potpuno su iste cene sad kao i na Patreonu. Nije 50 dinara. Dobro. To je greška neka, od do YouTube-a je to bilo, nije do mene. Dobro. Potpuno su iste cene kao na Patreonu. Možeš da platiš 100 dinđi, 200 dinđi, 400 dinđi, 500 dinđi i 1000 dinđi. Ok. Ali bez obzira šta uplatiš, dobiješ isto. To je jako dobro. Pa vama na čast koliko ćete da uplatite. Pa pazi, mi stvarno nismo ono kao u prodavnici, ono kao ti plaćaš ono neki iznos i dobijaš sve manje za to. A kod nas je to... Uvek isto. Mi smo kao popovi, kao obično daju 700, a sad ti možeš isto da daš ako ti nije glupo. Da, ali i kod popa dobiješ isto. Pa jeste. Ok. Ali glupo ti je daš ono najmanje. Mada nije isto, neki put lepše peli. Izošljare ponekad, da, smanje malo. Neki put pokidaju. Da. Nekad. A dobro, nekad možeš i da kažeš skrati, mislim. Možeš, ali neće ti vratiti kusur. Pa, da, ne možeš ti da kažeš sad hoću, ono... Uvod i zaključak za 500 kinci. Hoću prvo strofu samo. Da. To možeš kod matičara da naručiš unapred kao koliko će da traje. Neću Duška Radović, šta god je rekao braku. Ili kao mogu prvo 2 stiha, ovo mi izbaci ovo. Mhm. Ovo ovde kao... Možete da počnete od onog dela, da li vi pristajete... Može, da. Dobro. Ali isto moraš da platiš. I ja bih pozvao ljude, to već neko vreme ne zovemo, da nam se dalje javljaju na ulici. Meni je danas, to vam nisam rekao, bukvalno pre 2 sata stojim ispred zgrade i staju neka kola, spušta se prozor, neki džip, rekao šta se dešava, šta sam radio. Hoće li da me kidnapuju? Da, jel zbog mene. Samo lik je viknuo kroz prozor, Newsnet baci 5 i dao gas. I to je super slogan. To I pobegu? Newsnet baci 5. Newsnet baci 5. Rimuje se. Odlično. Nice. Da, tako da eto, 11 godina smo mogli smislimo neki slogan i nismo i čovjek iz kole samo smislio i produžio. Tako da, znaš šta, onako, veliki pozdrav za gospodina. Mi onako često krademo fore, tako da evo ukrećemo i ovu. Da, pa znači, dobro, što nam teško. Znači, kad nas vidite, Newsnet baci 5. Je li to zadatak za ovu nedelju? Izvinite, možemo da se malo vratimo u neke okvire koje su ljudi znali, poštovali, cenili. Misliš, ti si tako je volao strukturu. Tako je. Da, upropastili smo tradiciju.
Apsolutno, nemamo zadatke već neko vreme. Mislim da je u redu da ove nedelje zadatak bude da ako nas vidite na ulici... Ako vozite džip, da nam se javite iz džipa Newsnet 25. I ako vozite kola, znači kola su tema ove nedelje, aha, u smislu litri benzina i tako to. A pešaci? Da, pa ne, pešaci ne. Ovi, da, trotinetisti i biciklisti ne bi bilo ni bezbedno da nam se obraćaju dok voze. To je diskriminacija, ali okej. Okay. Ne, pa... Idemo, to je motivacija idemo, za ljude da nauče da voze. Idemo po grupama ljudi. Okay. To je znači one neke tamo, one neke tamo nedelje će biti žene. Kao samo žene. To je za 8. marta. Bace kosku. Nisam mislila na to, mislila sam na pešake. Ne sviđaju se. Jer, na primjer, ja ne vozim kola, niti to znam tebe, voziš njega, no on ne vozi. Ti nemaš prava da baciš pet sada, na primjer. Izvini. Ljuta sam. Ne, izvini. Ovo je predugačak uvod. Rekli smo da nećemo uvode i ubacili smo dobro, u sred podcasta smo ubacili uvod. Dobro. Da, ne mora uvijek bude na početku. Dobro, ajde, prelazimo. Okay, na razradu, koja je tema? Šta smo imali prošle nedelje? Tema je naravno, gospodin Vučić, predsjednik Vučić i dalje. Mm-hmm. On će biti predsjednik samo do 3. aprila. Mm-hmm. Samo da to napomenemo. Biće do drugog kruga, verovatno, ali posle drugog kruga. Da, posle drugog kruga. Ti čekuješ pobedu Ponoša u prvom krugu. Ko je rekao Ponoša? Škora. Škoraš. Škoraš. Da, Vučić je ovih dana baš zaređao po emisijama i izgleda da i on osjeća da mu se bliži politički kraj. Pa znaš šta, ima manje od 50 dana sad da bude predsjednik. Ja bi se nekako onako bio bi tužan i zabrinut na njegovo mjesto. Jesi, Tadić je on pravio neke šnenokleve pred kraj svog mandata tokom kampanje. One žene na prvoj su bila beš one emisije, pa išao tamo s njima i jeo neke šnenokle šta već radio. A vidiš koliko u stvari sve palo od tad. Vučić je morao da ide kod Jovane Jeremića. Ali imao je razgovor sa dve žene, potpuno onako na prvi pogled drugačije. Prvo je bio u društvu Biljane Srbjanović. Ja sam na tebe prvoj. Što je možda delo ovako previše, ne znam, za intelektualce. Previše urbano za krug dvojke, onda je odlučio pokrenuti drugu opciju, a to je odlazak kod Jovane Jeremića. A bio je u ćirilici, ja mislim, kod Marića isto. Kad da, kod žena. I potpuno ste zaboravili Nikolu Tomića, kao on ne postoji. Pa mislim da i Nikola Tomić u onom razgovoru zaboravio pa na Nikolu Tomića. Da, oni su ga zaboravili tamo, da. Ali zanimljivo je, dakle, što su i Biljana Srbjanović i Nikola Tomić bili gosti u 24 minuta pre nekoliko godina i to su oboje bili čak, ja mislim, po dva puta, ako se ne varam. Da, i naravno bili su kritični prema ovoj vlasti. Jedino što sada, koliko sam skapirao, oni su i dalje kritični prema vlasti, ali ne percipiraju Vučića kao deo vlasti, nego on je predsjednik. Kakve on veze ima s vlasti? Nema veze. I ne dotiču se još nekih drugih tema nego određenih koje one smatraju da su im najbitnije. Tipa kod Srbljanovićke je jačanje tog nacionalizma kao glavna tema Kosovo, na primjer. To su, sve ostalo sad nije manje, znači one, manje bitno. Jer, da, jer i nacionalizam i Kosovo nemaju nikakve veze sa Vučićem. Pa nemaju. Tako je. Da. Tako da se tu onako malo kritički pristupa, ali ja nisam imala utisak da je ona tu nešto sad kao nagazila onako kako ona ume da bude oštra. Šta više, tokom razgovora, taj njihov odnos u kojem se oni kao smeškaju i kao, izvinite, kao je tako nešto, ne samo nastavite, ma ne, prekinite me, slobodno dozvoljavam, sve u redu. Uh-huh. Onako, bilo sam zvijela, kakva je ovo igra u kojoj mi sad ovdje učestvujemo. Ti si očekivala tuču neku? Ne, nisam očekivala tuču, ali ako pratiš Biljanu Srbljanović okom svih prethodnih godina, nekako naviko si na tu neku ženu koja će sada da nagazi da bude baš onako zajebana. Otresita, da. Da, meni ona nije više, nažalost, zajebana. Ja sam je baš cenila i poštovala kao zajebanu. Ja sam očekivao da će to da bude nešto u maniru Čede Jovanovića, ako se sećate iz Skupštine ili mislim konkretno iz Skupštine, da kada je on bukvalno urlao na Vučića, ali urla tako što ga hvali. Priča lepe stvari o njemu i urla i ti kao misliš... Vi ste sjajni! Bukvalno to. Vi mnogo radite! Tako da ne, ja sam... Rocky Balboa na kraju, kad viče Adrian. Motivacioni. Bukvalno to, ja sam očekivao da će ova Biljana da bude u tom fazonu makar, ali nažalost nije bilo ni to. Nije, drala se. Jednom se brecnula na njega, mislim možda oko ovog Dodika. Kad brecnula si na njega kad je rekao da je uvredio zato što je rekao da je auto šovinist skinja najče bilo kad kaže Vučić, pa dobro, mislim, mi smo i najviše putova izgradili u Evropi u posljednjih ne znam koliko, a Biljana ovako bukvalno za sebe, pa jeste, to je tačno, jebi ga, nemoj, kako da lažemo. Čekaj, beš i za bolnice, čini mi se da sam pročito. I za bolnice, jeste, to je U Evropi celoj.
Valjda, da, tako nešto. Da, da, ali da. To slaganje, kao, znaš. Uh-huh. Da, a Čeda bi mu rekao, pa jeste, jeste li vi izgradili najviše puteva u Evropi? Nemoj da lupaš po stolu, to se žale ovi sa Spotify-a. Da, izvinjamo se Spotify. I sa Deezera. A prosto me ponelo. I sa Deezera, i sa iTunes-a. Ušao si lik Čeda. Prosto ne mogu, ono, kad je Čeda u pitanju, da dočaram nešto bez nekog udarca. U svakom od nas se krije Čeda. Dobro je da nisam imao reket sad ovde pri ruci. Ne, Biljana je onako, ona voli da bude kao šokantna i skandal majstor. Malo je kao ono, kako se to kaže, žuta štampa fazon. Malo je tabloidna u svojim temama koje bira. U smislu da kao namerno će da šokira i namerno će nešto da gura. Kao Vedrana Rudan, taj neki fazon. Znači to je već fazon postao. Ja mogu ovo da kažem, pošto sam ja glasao za Biljanu Srbljanović. Druže, ima li neko za koga ti nisi glasao? U svakoj emisiji nam otkrije po nešto. Ali lik kao da ima 100 godina, on je glasao ono 45. Ono. Pa nije, to nije tako davno bilo. Znači ovo vreme sada u posljednjih 10 godina prolazi sporije, pa vam se čini da... Je... I bila mnogo izbora, bili su na svaki godinu dana neki izbori u nekom periodu. Da, plus je nekako subjektivni osjećaj, svaka godina traje 5 godina, u posljednjih 10 godina. Uglavnom, Biljana je bila kandidat za gradonačelnicu tada. I ona sad baca te teme koje su kao velike teme, teme Kosova, kao šta je veće od toga. I onda sad proziva i ove opozicijone kao šta... Srebrenica. Srebrenica, šta je... naravno, i genocid. I onda se ja osjećam sve vreme dok nju slušam kao da sam ja neka budala, što se sad bavi ovim aktuelnim aferama i svim ostalim sranjima koje ova vlast radi. I kao ja sam kreten što se time bavim, jer mislim, po Bogu, ne bavim se velikom temom Kosova ili Srebrenice, koje su neosporno velike i treba rešiti pitanje genocida, treba rešiti pitanje Kosova i tako dalje. Ali s druge strane, ne možemo sad da prenebregamo sva sranja koje su ovi pravili tokom prethodnih godina, o tome ne pričamo. A ona je sve vreme kao, ma meni to ne zanima, pa kao, kako? Možda je apolitična. Sigurno. Pa dobro, da, ali jako je smešno što priča o, recimo, ne znam, ratnim zločinima u društvu sa čovekom koji je imao popriličan... Nikola Tomić. Da. Šta je Tomić radio? Šta je radio Tomić? Znao sam uvek sumnjiv. Uvek nije bio sumnjiv. Da, priča u društvu čoveka koji je imao udela 90-ih u tome i sad kao stvarno ono... time nekako podrivaš pre svega sopstveni kredibilitet da uopšte pričaš o tim temama. Kao, ne može ti bude okej da sediš sa njim u studiju i da pričaš o tim temama. Možda je zaboravila? Pa ne znam, možda, da. Možda kada je došla kući i rekla, to je onaj lik. Ali ugojio se dosta. Da. Tačno znam da sam nešto htela da pomenem. Bio je neki žgoljavi u skupštini, košulj na kratke rukave i kravata. To je taj lik. Znaš, što je još zanimljivo, na primer, vrlo je umela da napade, na primer, Dariju Kisić kako je odgovorila Goranu Markoviću, ali nijednog trenutka nisam vidjela da je išta iskomentarisala kako Ana Brnović tretira, na primer, medije i kako odgovara drsko, bezobrazno, kako manipuliše pa, i tako dalje. Pa, znaš zašto je to? Mislim da znam. ja ne znam zašto. Zato što Darija Kisić nije u kreativnoj industriji. A, kreativna industrija jeste, stoje iza svega. Srbija stvara. Darija ne stvara. Darija ne stvara. Kakav slogan. Slogan za izbore. Da. Biljana je povezana sa kreativnim industrijama, je li tako? Pa mislim... Svi koji su povezani sa kreativnim industrijama imaju obavezu da ćute na sve što kaže Ana Brnabić, inače će da lete odatle. Da kreativno ćute. Da kreativno ćute, inače, bravo. Inače će da lete iz kreativnih industrija na kreativan način. Meni to zvuči kao pakao da ne smeš ništa da prokomentariš. Ali ja dalje ne shvatam šta su tačno te kreativne industrije, mislim, da oni kao hoće nešto kao da pomažu razvoju ovih i onih sektora, ali šta oni tu konkretno rade? Je to blejica neka? Stvaraju. Stvaraju, Srbija stvara, oni stvaraju. Kreativno stvaraju, sve to shvatam, a šta konkretno? Ne, isto ono što bi stvarali i da nisu u kreativnim industrijama, znači potpuno isto, nije ih to ništa sad, kako da kažem, pojačalo. Znači, hipotetički news može da bude u kreativnim industrijama, mi radimo to što radimo, a smo negde u kreativnim industrijama. I samo oni kažu imamo da. Na sajtu logo. To, mi smo deo kreativne industrije. Da. Mi stvaramo, sve vreme nešto stvaramo, jedino što nismo tamo na sajtu. A kako nas nisu prepoznali, mi baš stvaramo svako, jednom nedelju imamo i podcast i tekstove na sajtu. Pa druže, ne stvaraš ti tako kreativno kako bi oni. Ali dobijaš neke povlastice ako si tamo na sajtu. Markicu za prevoz. Pa da, ili dobijaš lupom nacionalnu penziju kad se penzioniš ili tako nešto. Niko ne zna. Ne znam zašto to rade uopšte ljudi, zašto pristaju. Pa možda nekako se osjećaju da je to prava stvar da kažu ja sam doprineo stvaritku ove zemlje. Možda je to nekako poneo ih je taj entuzijazam Vučića i ovaj države kao jer podigla se Srbija kao učestvujemo u preporodu zemlje i to pa kao možda su hteli da učestvuju u tom.
Ne znam, nisam siguran. Meni je to jedna velika misterija, taj Srbija stvara kreativne industrije. Ne mogu da provalim šta je tu za nas. Šta te natera da uđeš u tu priču? Ne, kapiram da ona tu nešto veruje u to. A da, verujem i ja, ali nisam tamo. Ali ne znam, na primjer, ovaj drugi deo oko Ane, da li stvarno ćuti zato što su kao ortakinje ili ne vidi ništa sporno u njenom ponašanju? Ćuti zato što su ortakinje, ja ću ti kažem. Pa dobro, pusti me da se nadam. Viktor došto brzo rešava ove stvari. Pa ne, ali to je, meni je to nekako i okej. Okay. Kad su ljudi ortaci, ja neću da pričam sad o vašim manama. Jeste, ti da postaneš sad premijerka kod Vučića, mi ne bismo ništa o tebi loše pričali. Da. I znaš, kao sve tvoje afere, ja ću da ćutim. Apsolutno. Da. Kojih ima, da se ne lažemo, ima. Ti da ćutiš. Viš kako radi, ti da ćutiš, drže. Znači, da, mi funkcionišemo kao SNS, svakom imaš neki prljav veš i kao ako nešto kreneš da zadalasaš, mi od tebi imamo taj. Pa dobro, da. Može i tako da se kaže, a može da se kaže i kao prijateljstvo. To je prijateljstvo je da nisi objektivan. Niko nije robot, niko nije objektivan. Zar ne? Pa mislim... Ako imaš imalo neke socijalne, kako se kaže, emotivne inteligencije. Znaš, ovo je postao ono, Branko Kockica podcast, ono, traktat o prijateljstvu i o važnosti prijateljstva. Da, dobro, treba biti dobar to, prijatelj da, na početku. Da, pogotovo je to važno ako ti prijatelj postane premijer. E, ali vidiš, ovde, da li je prijatelj postao premijer ili je prvo bio premijer pa ti postao prijatelj? To je isto bitno, redosled. E da, to je onda zaznuto, jer onda nisi kriv. Znaš, ako ste bili prijatelji i onda postane premijerka i onda napravi ovo što napravi od sebe, onda koliko si ti to kriv? Ali da li hoćeš da kažeš onda da premijeri nemaju pravo na nove prijatelje? Pa mislim, imaju, ali onda je pola tvoje krivice. Da, ovde je specifično dosta. Prvo je prijatelj postao premijer, pa je premijer postao Ana Brnabićova, koju tam danas znamo. Mislim da Ana Brnabić... Nije znala Anu Brnabić. Bila je jako daleko pre premijerske pozicije od ovoga što je danas. Da, i mi ovako sa strane koji nismo prijatelji sa Anom Brnabić, koji ne znamo, kad gledamo Anu Brnabić s početka ono, karijere i sad, to su baš dve Ane Brnabić. Jeste, da, mislim, nije bila kreativno u mnogim stvarima. Baš je radila na sebi. I da. Bila je ona priča voli, ne znam, Depeche Mode, ono, cool je, ne znam. Bila je na rejvovima, to sam bila kod Amidže je rekla. E da, to stvarno, da, rekla je kod Amidže da je ona organizovala rejvove, a ljudi stvarno moramo da... Popričamo o tome. Moramo popričamo o tome. Ne možete da kupujete. Ajde jednom da razjasnimo stvarno, to što možda slušate neku muziku za koju mislite da je cool, ne znači da ste vi cool. Da. Znači, da. Siniša Mali je bio punker i kaže da je još uvek punker, pa evo kakav je lik, mislim, ono. Nisu svi punkeri... On se bori protiv sistema, ne skupiš, da, ja, verovatno iznutra, da. Ja bih čak rekao da on više i nije punker. On u stvari hoće da... A nije, izvini, on je bio je pre nekoliko godina koncert Dali Bas Cox ili ne znam koja grupa i on je rekao je da nema s kim da ide, da hoće da ide. Da bi volao da ide, tako da ja sam tu shvatio da on i dalje kao voli punk. Što je moguće da pusti nekad neku pesmu. Što naravno, da ali kao ako ruši sistem, onda je verovatno rešio da ga sruši tako što će od sistema da uzme sve pare koje ima. A to je kako, za sebe. Kako da. Stariš, sve manje si punkera, sve više si narodnjak. To je... Možda ima to. Kao Aca Lukas nešto u stvari. Da, ali vi shvatite da imamo dosta rejvera u ovoj vladi. Ja sam to pričao u nekom starom podcastu ovde i Vučić je pričao jednom momentu da je voleo Karl Koksa, da je on obožava tehno. Tako da mi baš onako... Šormaz. E, Šormaz ne, Šormaz je rocker. Šormaz je heavy metalac. On je metalac i... Sluša Deep Purple, kao Toma Nikolić. Ja sam stajao pored Šormaza na nekom Jelen festu, da li su bili... Gary Moore je bio. Gary Moore je bio da, dole. Da, on je više taj gitarski zvuk. Kako je bio obučen? Kao Neo iz Matrixa. Bio je, da, bio ima neki dugačak kožni mantil i neka crna majica, neke kosturske glave, nešto. Šormaz je uzeo plavu pilu. Definitivno. Tako da, zanimljivu muziku slušaju ljudi koji vode u državu, ali očigledno nije sve do muzike. Očigledno, da. Ali oni to, naročito kad dođe kampanja, vole da to ističuju, pošto očigledno sad, pošto su iscrpili sve druge starosne kategorije, sad su udarili na mlade. Dakle, a ima neki metalac među političarima? Sem Šormaza. Bio je ono i Todorić, što je, čini mi se, on je bio u DS-u ili je, ne znam gde sad... A, advokat onaj. Tokom karantina svirao... On je tokom karantina svirao... Svirao je Slayer, svirao i... I Megadeth, čini mi se, da. Lutovac. Da. Da, to sam shvatio, recimo... da. To sam te da kažem, da, na Twitteru...
treba zabraniti Twitter političarima definitivno, ali jedine dve zanimljive stvari koje sam je otkrio na Twitteru su te da Lutovac sluša super muziku i da Boško Obradović gleda super serije. Što ne znači glasa... gleda Boško Obradović? Gleda Narkos, moja omiljena serija, gleda sve na Netflixu. da, ti si misle da on gleda neke ono stare srpske serije, nešto. Pa dobro, kapiram, ono strima nečistu krv na Netflixu. Da, ono, Vuk Karadžić, nečista krv. Ne, baš prati, ne znam, sad da, tokom karantine je napravio listu kao 10 najboljih serija. Da. I sve dobre serije. I pogledao fazom sve serije, ali baš ništa nije radio. Sluškinjinu priču, jel gledao? E, ne znam da li to gledao. Da li može da pogleda. Ljudi, ovo nije loše, ljudi. Ovo. Da, to, ali to će da stavi na listu najboljih dokumentaraca. Kako je nekad bilo, tako i nečista krv. Kako treba da bude. Da se zna. Da. E, ali posle Vučićevog razgovora sa Bijanom Srbijanović ima razgovor sa Joranom Jeremić. I to je bilo sad za vikend u nedelju. Je li ga ona isprozivala barem za nešto? Ono je baš bilo jako zanimljivo. Ja sam pogledao danas, nisam sve do kraja pogledao, sam jutros baš gledao nešto. Jako je bilo zanimljivo, opet imalo oni svoj spektakularan ulaz, ali i Vučić je sve dočekuje, ali super što kako kamera prati taj hodnik, ona kako šeta, vidiš Željka Mitrovića koja onako spanično gleda fazonu, gospode bože, samo da ne zasere nešto. A čekaj, tu je, Željko je bio tu. U tunelu je bio Željko. Jovana Jeremić ide onako gracio za njen hod, flertuje sa kamerom, a vidiš iza glavu Željka Mitrovića onako raščupan u crnoj majici, vidiš izbezumljen kao, gospode bože, šta će sad da zasere. Tako je, to je bilo stvarno zanimljivo i to je isto, baš je bio ono hard talk, ne znam, bilo neko pitanje, da li ste kritični prema sebi, jesam, jako sam kritičan prema sebi, svaka čast. Ono, baš ga je iskidalo. Da, baš je onako to bilo zanimljivo. Pa ko zna gde će još da gostuje, znači ima još tako 40-ak dana do izbora, on će sada da pojača, da odvrne na 11 ovo njegovo gostovanje. Ajde da se ophladimo, naprimer, ako ima još 40 dana do kraja ovoga, koliko će puta da gostuje na televiziji? Mm-hmm. Hoćemo kod svakog pojedinačno, koliko puta će kod Marića, koliko puta? Ajmo gros. Gros. Pa on dva puta nedeljno gostuje kada nije kampanja, a znači sad će da barem pojača na 3 puta nedeljno. Da, ajde ja kažem 4 puta. 4 puta nedeljno, 4 puta koliko je to nedelja? Koliko je to nedelja do izbora? Niko ne može izračunati. Ne, ajmo ovako, u 40 dana koliko puta će biti na televiziji? Ok, 30 puta. Dobro, ajde, ja ću da kažem... Ali gostovanja, ne ovo kao u vestima da se... Ne, jedan na jedan ili intervjuj, sa još nekim intervjuj. Kao... 30 puta, ako hoće neko se kladi u komentarima. Može. Isto... Ako ali... neko ubode pravu cifru... Dobije ništa. Da. Ali može nešto. Ne može, kad je gostovao kod Marića par dana ranije, opet je bilo na najava kao ekskluzivno ponedeljak u 21, predsjednik Vučić, šta je više to ekskluzivno? Posle nekog vremena i ljudi počinju da provaljuju da to nije ekskluzivno. Nije. Pa koriste često taj jedan termin obraćanje naciji. Mm-hmm. Aha. I to u normalnim zemljama baš zvuči jako, zato što najčešće jeste jako, jer se predsjednik obrati naciji jednom u godinu dana ili najviše povodom, dva puta. Povodom neke ili kao velike stvari. Neka ili je neka velika stvar, ili je kao redovan izveštaj. Za kraj godine, ono kao jednom godišnje. Treba mi da ovaj podcast nazovemo njuzavo obraćanje naciji. Da, a ovaj se obraća naciji bukvalno 6 puta dnevno. Češće nego mi što snima podcast. A je li negde u ovim gostovanjima rekao da je on predsjednik koji ima najviše duela? To sam gledao, da, to je bilo super. Pitala ga nešto Jovana o duelima i on je rekao, to je bilo super, rekao je, ne postoji političar koji ima toliko TV duela kao ja. I ona je rekla, jeste predsjedniče, tačno je. Upravost. Ja se sećam piramide, ja sam jako voljela piramidu. To je bilo pre to je bio duel sa Milanom Kalinićem. Jeste, gde je pritom izgubio. Dobro da je Milan živo. Poslednji TV duel si izgubio Milana Kalinića, druže, stvarno. Ali da, to je, mislim, jeste on učestvovao u toj piramidi, ali to je bilo da nekako je 2010. Dama i ranije čak. I ranije, možda ranije. 2007. možda. Ali potpuno besmisleno da o tome pričaš sad kao... Nakon 10 godina gde se nisi susreo ni sa kim na televiziji. On hoće da kaže, ja sam političar sa toliko duela da sam ja morao da odmorim 10 godina. Ja sam svoje odradio što se duela tiče.
To ti je kao ono kada sam slušao pre mnogo godina neki intervju sa Đoganijem, kad su ga pitali da će ide opet na neke takmičenje u plesu, rekao ja sam, kad sam bio mlad, imao sam ja tih betlova koliko hoćeš, ja to sam uradio kad se radilo. Ja sam svoj odigrao. Ja sam svoj odigrao, nek sad mlađe radi. Tako ja, da je, moram da kažem, to što Đogani kaže je logično skroz. Jeste, pa pokušam nađem vez među predsjednika i Đoganija. Da, što će uporediti Đoganije predsjednika? Ne može, ovo bi delovalo pa kao da je Vučić okačio svoje duel kopačke o klin, a to ne postoji duel kopačke. Mm-hmm. Znači ti moraš da budeš političar celu svoju karijeru. Ali ja bih pre sad mogao zamisliti Đogani u nekom duelu, u nekom breakdansu, nego Vučića u TV duelu sa Đilasom. Ja bih pre mogao da zamislim Đogani u političkom duelu s nekim. Nego Đilas. To je bilo smešno. Treba ponovo da pokrenu piramidu tu, da gledamo te duele. Ono, Goca Tržan protiv ne znam ono koga i slično. Marinike. Protiv Bajone. Je li živ Bajone? Ja mislim da jeste. Nije imao novi album već neko vreme, da. Pozdrav za Bajone ako ovo gleda. A Jok šta radi, pravi novi album. Nešto si htjela da kažeš, pa smo te Bajoneom prekinuli. Pa da, ne. Sad je teško. Da, sad je teško. Ali ovo je bilo zanimljivo što je tokom razgovora Vučića i Jovane, da inače isto moramo pohvalimo da Jovana Jeremić je bila dosta drugačije obučena. Mislim da je zato možda Željko Mitrović mora da pogleda kao... Kako se obukla? Da, ne može zeleni lateks, Jovana ne može to, preslači se. Da, da, imala je onu neku najobičniju neku, onu kragnu, da, skroz. Jednako, ali da, opet je pokazivala. Reklo bi se pristojno za jedan razgovor sa predsjednikom jedne ujutru, zemlje, ujutru, ujutru na da, ali ja bih jako volio da se ona obukla kako me se obuče. Mislim, to bi baš bio super. Pa verovatno bi obukla ono kosmički, onaj skafandr. E, ali je to bilo zanimljivo zato što su onda imali kao uključenje Gorana Vesića. Stvari nije bilo uživo, nego je snimljeno ranije, ali Vesić je sad jedan put hvatamo te veze. Oni su sad navodno jako veliki drugari bili još na fakultetu, jer se oni obojica, tu su negde isto godište ili godinu dana možda razlike, i oni su obojica studirali pravni fakultet, a to je bila veza kao, koja je sličnost Vučića, Vesića i Jovana Jeremić, svi su studirali pravni fakultet. A, svi su drugari, svo troje. Jovana je dosta mlađa, ali su ovo dvoje kao, i onda je Vesić pričao neke anegdote, nešto s fakulteta, ali su baš onako bile neke, baš vrlo otužne anegdote, da, i onda je Vučić to na kraju rekao, otprilike, a da, Vesić je to u prvoj rečenici zakačio Šapića, rekao je prilike kako Vučić je studirao pravni fakultet, koji je jako dobar fakultet, ja studirao taj fakultet, državni fakultet, i važno je da političar završi dobar fakultet, da uči kao... to je bila prozivka. Na koga li misli? Da, da, i onda je Vučić nešto pričao kako je Vesić uvek smarao ljude, imaju tu neku veliku energiju, ali on je tako uvek njih smarao da idu na proteste, da se angažuju. Pa da, zato što je bio za Demokratsku stranku, da, i onda ih je sve vrijeme smarao da idu zajedno na proteste. Vrbovao ih je još 90. godine, da, još i kad nije ni osnovan DS tek na početku, a Vučić je bio tu da uči i onda ima tu rečenicu. I eventualno ide na neku utakmicu. Ne, ne, on je rekao, otprilike, imao sam ja mladosti razne utakmice, ne treba meni taj adrenalin, ja sam se iživeo, ne treba meni kao demonstracija. Znači, on je i tad bio starmali, ono kao... Jeste, i tad je bio mator, kao mator, ja sam... Ja sam to... Svoje sam borbe, ja imao sam... U moje vreme. Sa 9 godina sam ja to već uradio. Ne znam samo kad je onda stigao da sluša Karl Coxa, to mi... On je, on u kojem tu... momentu je najstariji čovjek postao malo raver, kad je, kad je bio u Londonu, kad je radio u Gvožđari. Da, da, tu te povuče ono, da. Ta, rave kultura. Jeste, da. Dobro je da nije bio u Bristolu. Zar nije sad imao i neke nove izjave koje nemoguće proveriti, to da je otplaćivao Kirby beše sa 300 marka. To je priča u vozu, onaj na Pinku. Da, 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 nego kao ti studentskog kredita. Mislim na te neke detalje iz mladosti koje nikad do sada, do skora smo pa samo... Pa i sad smo saznali isto jedan detalj iz mladosti koji onako ima taj neki nostalgičan prizvuk, kako je on kao mali, pošto pustili su njegov video, on je kad imao 10 godina, kada je imao onu izjavu kao dete robot, kako priča, i tad već... On nije kao dete robot, nego kao dete koje ima jedno 40 godina. Kao da, dete Vučić. Ali da, isto te fraze, nešto, mi smo pobedili, ne volimo da gubimo, ali smo mi ostali drugari ako smo ih pobedili i tako nešto. I onda je pričao kako je on jako voleo sport i kako mu je bio san da bude sportski komentator. Kao to je hteo da ide, da li bio neki konkurs na Radio Beogradu, da mu je to bio najveći san. Tako da, eto. I čekaj, nisu ga primili? Pa vidiš koliko bi nam život možda bio drugačiji. Pa bukvalno da... kao da su ovo me dali da slika. Zamislite da ti sve što imaš da kažeš o Vučiću, kao jao kako me smaraju njegovi komentari utakmica. Baš ume da ubiju pojam. Pa dobro, mislim sad kada izgubi izbore, onda može na Telekom na arenu da ide.
Ili da, recimo da onom isto AC informacije vodi u državu, koliko bilo sve drugačije. Pa bilo bi, to su te neke male stvari koje svima nama promene sudbinu. Sad sigurno se taj neko u toj komisiji koja ga nije pustila na Radio Beograd mnogo kaje, ako I ovo sluša. I apel na sve vlasnike nekih sportskih kanala, radija, znači primite svu decu koje hoće da budu komentatori. Da, pa ne samo to, nego bukvalno kao sve, primite i sve, kogod da traži bilo šta, razmislite malo kako je taj mladić osoba i kao vidite da li treba da ga puštate u svet. I najgori sportski komentator je bolji od najgoreg predsjednika. Samo razmislite na trenutak kakav bi ovaj mali bio predsjednik. To, samo se zapita i kao... Ako vam ne deluje baš najbolje... Znači, za 20 godina imamo najgore komentator ikad. Ne, sve pod kontrolom ljudi. Okay. Zamislite da njega da voli državu. Pazi, ja lakše mogu da podnesem da imamo loše komentatore nego loše političare. Ako me pitate ko je dao gol je dao... Oni stručak Lewandowski, kao dobro šta god priči, samo priči. Nekad. Dobro, znači Jovana ga je onako kao klasično, a doći će on još kod Jovane, ja mislim da je ovo prvi put. Ali Jovana je u najavi bilo onako strašno uzbuđena i pričala je kako 8 godina to čeka da dođe Vučić, a ako računamo cijelu njenu karijeru 15 godina. Ako računamo ceo život njen. Ona nije preveć pričala, radila neki intervju s njim. Ali ona je šta ona radila, mislim kako očekivala da intervjuše Vučića, ona na Happy-u da komentariše. Pa ona je mislila da je to emisija gde mogu svi da dođu. Pa i Vučić, da. Pa ulazi još Šešelj, što ne bi Vučić. Tako da, jako je dugo čekala, sad ne znam kako je on zadovoljen tim razgovorom, tako da možda budemo čekali još 8 godina. A pazi, ona je, zaista što kaže Marko, ušla toliko odsečno i delovala je kao, sad ću da te pitam, ima da ti ono... Zato je Željko Mitrović bio izbezumljen. Da. I po ovim pitanjima koje je Marko naveo, tu zaista i postoji neki kao moment gde može da bude i nezgodno pitanje. Bilo je oštrije od Biljane Srbljanović. Ali, ne mogu ni čak ne poredim te Nikolu stvari. Tomića, već ali, ne ali način na koji se ona oduševljava na njegove odgovore i nedostatak bilo kakvih podpitanja, sve pada u vodu. Ali ta samouverenost. Imala je jedno okej pitanje na koje on nije odgovorio, ali ne provokativno, nego ga je pitala nešto kao te sve uvrede koje čujete na vaš račun, da li postoji jedna uvreda koja vam je možda duhovita? Što je kao skroz okej pitanje. Mm-hmm. I on je tu ništa nije rekao. No. Kako njega da pita to? Pa on nije zabavan čovjek. Vidio sam da, neko je pomenuo da je ponovo pominjao homoseksualne gologuzane. E, to nisam čuo. Ja sam čuo da je, kad je bilo to pitanje, da je hteo krenuo da kaže, rekao, ali ja to česti govorim šta sve za mene priča, ali rano je, jutro je ovo penzioneri gledaju, neću sad da pričam. Da, ono što sam pričao 50 puta ranije. Da, i ovo na ovu fazonu, pa da, jutro je, treba i da tu, bude. I tu je sad domaza dama fora. Čeka samo na možda znak. Da, reče čovjek koji je pokazivao bezglavljena tela na televiziji. Ono. Ali to je uveče, to je okej, ono pred spavanje. Penzioneri tad spavaju. Ne možeš uz prvu kaficu da slušaš njega kako priča neke ružne reči. Dobro, bit će ovoga još. Ja mislim da tek nam sledi tortura Vučićem sa svih TV ekrana. Izvinite što pričamo o njemu. Vidim često neki komentar ispod kao vi ste opsednuti Vučićem. Ne, brate, on je opsednut nama. Znači, nek nam se skine i nećemo više da pričamo. On opseda prosto. Čim Škoro postane predsednik, pričat ćemo o Škoru. E, da. Ali dobro, znači, u komentarima možete i vi da pomenete koliko procenjujete puta da će Vučić da se pojavi na televiziju narednih 40 dana. Viktor je rekao 30, evo ja ću reći 34 puta, na primjer. A ja ću onda kažem 26. 28. Et. Dobro. Šta smo sad uradili? Ne, kladimo se. Neko treba da broji sad. Ali treba da utvrdimo šta se tačno računa. Znači to samo kad ova je u studiju. Gostovanja. Ovakva gostovanja. Da. Ajde da kažemo i kad je pored njega neko, tipa Biljana Srbljanović i Nikola Tomić, kao duel. Je li to duel protiv dvoje? Da, to je truel. Da. 2-1. Da. I to se sve računa. Mm-hmm. Tako da sva ta... gostovanja gde on može da kaže šta hoće, a da ga niko ne prekida, to se sve računa. Pazi, može ako se nešto napravi pa da hitno obraćanje iz predsjedništva, znaš, ono, njegovo nešto do... Kao atentat fazon. Nešto, ne, nikad ne znaš, mislim. Mm-hmm. Dobro. Kladili smo se, idemo dalje. Predsjedništvo, protest ispred predsjedništva se odvija svih ovih dana unazad. Mm-hmm. Počeo je pre, ja mislim, nedelju dana ili tako nešto.
Može čak i 10 dana. Ali on, znači, koliko sam shvatio, neće ići u nedogled, nego ima rok neki još nekoliko dana. Pa da, oni naredna dva dana imaju još šanse da se izbore za... Znači, kad naš podcast izađe, to je posljednji dan. Znači, da. Srede posljednji dan. Da, jer se poslije toga skupština raspušta. Možda, u tom trenutku, ne deluje da će biti neki masovni protest. Sada, proteklih 10 dana bilo je po nekoliko desetina ljudi, možda. Jasne. I oni spavaju u šatorima. To organizuje okay. sve Savo. Savoa. Savoa Manojlović organizuje Kreni promeni i tu se dešava neki, kako bih rekao, pritisak na vlast, na Vučića, da ukine... Definitivno da zabrani eksploataciju da bora i litijuma u Srbiji. Da, moratorijum da se uvede na 20 godina. Jeste, zato što ono što su rekli da je završeno sa Rio Tintom, ono što je Ana Brnović rekla, izgleda toga nešto nema vajde, da su nas tu možda malo ljudi slagali. Deluje da su ovi ljudi ali prevaranti. Zanimljivo je kako su metodu ovi primenili. To je pritisak na Vučića jedenjem konstantnim. Pritisak pečenjem. E da, velika galama se digla na društvenim mrežama. Ja sam čak, koja nemam Twitter, sinu završila na Twitteru da vidim, to je takva lavina komentara na činjenicu da se ispred predsjedništva stvorila bukvalno kao šatra sa ono sa svadba. To ti je, znaš kako imaš često proteste kao neko štrajkuje glađu, ovo je obrnut štrajk glađu. Dakle, ako sam dobro razumela, ljudi su donosili svoje proizvode iz različitih krajeva Srbije i da tu imaju da se posluže. Da. Sava ubiju hranom. Pa čekaj, mislim, ti ljudi kampuju tu. Znači, ne kao 15 minuta pa idu gajbi da bleje, nego kao sve vreme su tu i spavaju tu. Znači... To je problem sa kampovanjem generalno, što uvek deluje jadno. Čak i ako je glamping, jadno je i dalje. Znači, ovi imaju sada fancy šatore, nemaju one šatore, one iz robne kuće, fazon, nego imaju fancy šatore i dalje deluje jadno, jer svako kampovanje je jadno. Ali znači, ne bi smetalo da su imali konzerve one kao hrane, onda bi to bilo okej. Okay. A pečenje je degutantno. Ne, i to bi isto bilo jadno. Hoću da kažem da je nemoguće. Super da je Savo nazvao glamping ispred predsjedništva. Ajde smaraču čuti. Pošto već ga prozivaju da ima neke pjačoti cipele od 500 evra, ne znam, to je neko komentarisa. Ja sam vidio da ga prozivaju da ima cipele na čičak. Na čičak? Da, cipele na čičak koje su navodno jako skupe. Kao, ali brata, ko bi kupio cipele na čičak od 500 evra. Nećemo ulaziti sada u... Ljudi imaju različite ukuse. Ne možemo sada... Nećemo da sudimo. Dobro, okay, izvinjam. Nećemo, budemo probirljivi, kao, ali ako političar neki nosi cipele koje mi se ne sviđaju... Mislim da mi je to najmanji problem. Preko neke stvari ne mogu pređi preko čička. Ali da, mislim da oni sad malo tamo već, pošto sede tu po ceo dan i malo se ismaraju, mislim da sad već malo i iz dosade jedu. To je ono još kad ne znaš šta ćeš sa sobom, smaraš se pa kao, ajde malo da uzmem pečenja. Ja bih sigurno krkala sve vreme. Ja nemam pravo da osuđujem te ljude koji jedu tamo, ja bih non stop žvakala. Možemo vidimo Savo ono sa 10 kila više ono za par dana. Izlazi zaokruglio se, ne prepoznamo čoveka. Postane pravi političar. Ali moguće da se oni fotkaju samo onda kad jedu. Znaš, jer kao što bi se fotkao ovako. Ali nije to Instagram što mora se fotkati. Moraš da održavaš tenziju non stop, znaš, da si prisutan. Ili jedu kad god ih fotkaju. Ali ako ne... Šta su sve imali? Meni zanimljivo je do sad šta su imali na meni. Pa kao neka slavska trpeza. Imali su prvo jedan dan kajmak, su slikali... Ali pa, šta bez leba, samo gule kajmak prstom. Pa pazi, ja ne znam na što je mazao samo taj kajmak, ali on je bio samo kajmak ovako izvadio iz one kantice, ne znam šta je posle sa tim. Kao kreditnom karticom. Da, bukvalno, ono kao, kako se zove... ono, neka crna kartica. Posle toga su imali pečenje i sad jutros im je Ponoš donao burek. Pa dobro, ti ljudi moraju da jedu. To je sve hrana, nije ništa sporno. Ne znam šta je sporno. Sporno je samo što je non stop, jel? Meni je, ja koliko sam razumela, ti njima je sporno što se ispred napravila kao neka šatra i što je tu sad kao neka svadbarska atmosfera. A niko... kao da sad mi zaboravljamo razloge zbog čega su ti ljudi tu, šta se tu dešava i da imaju samo još dva dana i kakav sad tu, šta će tu sve da bude. Znači to nije ništa kao sporno. Dalje više o tome ne priča, sad se priča o tome što jedu pečenje ispred. I kakve cipele ima? Ja vam kažem, glavni problem je što su to šatori.
Da, pazi, nije pa više... Pa ne može da digne neku vikendicu, ono, kod Toma Nikolić. Pa ne može, ne digne može. Digne baraku neku. Ali čim staviš šator, to je već vašar. Pazi, nije vest više da je protest. Protest se dešava prosto i to više da. Nije vest. Sad je vest šta jedu, ono, mislim, da su, da su napravili neki performans drugačiji, na, to bi bila vest. Premijerka je to komentarisala, sad sam baš samo da, da nađem. Ona je isto se osvrnula juče na Twitteru, ne znam da si vidjela to. Ali ovo malo sad, ovaj, kako se zove, mislim da su možda to malo i taktički uradili, jer Vučić sad ne može da izađe i da ovaj, prosto priča gluposti o ljudima koji jedu čija seme i tako to, kao neku elitističku kranu. Namerno narodska jela. Pa, naravno. Da, nema šta da ti kaže na to, kao šta, hoće kaže nešto protiv pečenja, pa ima da izgubi 5%. Da, zamisli ono... Pa dobro, ali ti ljudi koji tamo protestuju, oni jesu slika i prilika tog naroda, oni su iz tih sela, mislim. Ja bi super da Savon jede avokado, znaš, ili tako nešto. Ono i... ali koji uzgajio seljak tamo. Iz Gornjih Nedeljica. Kaže je premijerka, odkreni, pokreni, posledoše kreni, okreni. To je forica. A kao okreću, okreću jagnja. Vrti se pečenje u šatorima, pršti ekologija, zaštita životinja. Mislim, biodiverziteta, sve zeleno. Ja bih volio da vidim kako premijerka izgovara cijelu ovu rečenicu. Nemojte da vide Viola, Rockefeller, Bell i ostali i tako dalje, i tako dalje. Baševićka. A da će Ana, u stvari da nam kaže da je ona neka veganka, pa da je sad problematično što su kao tu životinje. Ne mogu da nađu ništa, kako bih rekao, zašto da ih uhvate i onda pokušavaju da im se podsmevaju, ali mislim da će to ovo što kaže Nena da im se obije o glavu, jer podsmevaju se pečenju, podsmevaju se kao... Koje oni isto jedu kod... Ma ne, nego koji svi vole. Da. Da pečenje svi vole, da. Mislim. Da. Ali meni je... Meni je jako tužno, ja sam ispratio, ovo je bila nedelja veče kad je premijerka ovo tweetnula, ona je prošle ili pretprošle subote isto bila na Twitteru kad je komentarisala tweet Darija Hajrića, tako prezivam, da stavi mozak. I to je bio neki ono, njegov tweet, nešto... Sociolog Dario. Da, i kolumnista. I on je nešto, obratio se Milanu Antonijeviću, pa je on nešto njega iskritikovao i onda se ona našla da to komentariša, ali meni je nevjerovatno taj koncept, ona je najmoćnija osoba u državi po funkciji i ona... Juri tweetove. Ali vikend, ona subotu veče i nedelju veče provodi tako što juri po Twitteru ko je šta napisao i to ne od političkih protivnika tipa šta je Đilas napisao, šta je Vuk Jeremić napisao, nego šta je kolumnista neki tweetno, šta je neki aktivista, tweetno, sociolog, kao koga briga, mislim, a stvarno u svo poštovanje, ali kao da li je realno da premijerka vikend subotu večer, nedelju večer provodi i kao, aha, vidi šta je tweetno, sad ću ja da mu odgovorim. Mislim, da skinula baš, si sa rejva i onda nema šta da radi. S rukama, da. Pa, ali to je tako tužno, mislim. Za koga? Za nas? Pa, što imamo takvu premijerku, slažem se. I za nas i za nju, kao očekuješ, misliš kao, eto, oni sad sve ovo rade da bi, eto, ne znam šta uradili, kao da imaju neki glamurozan život, kao ona subotu večer, juri po Twitteru, šta je ko napisao, mislim. Baš... Oni samo znaju da će to sve nekako da se uklopi u ovaj ceo njihov narativ traženja neprijatelja i nalaženja neprijatelja. Narodu više nije bitno ko je neprijatelj, da li je to Dario sociolog ili je Lutovac, predsjednik Demokratske stranke ili lupom sada, Savo Manojlović, aktivista. Znači, bitno je samo da je neko neprijatelj i da se oni zakače za to. Ja mislim da to i hoće, kao da ispadne da su oni okruženi. Ne, ali ajde da je neko njih, nju menšnuo, da se njoj neko njih obrazio. Pa da sad ono govori. Ne, kao, aha, vidi šta je napisao, sad ću ja da ga pokidam u... Nebitno je. To su sve, ovaj, psihološki ratovi su to. Nego, jel smije da se jede ispred predsjedništva ili ne, da pitam ja vas? Pa, jel bi otišla tamo da vidiš to pečenje, šta? Ako je ostalo nešto. Ako je i dalje vruće, ja... Savel, nećeš ovu nogicu? Pa, možda, treba otići tamo, a? Za kad je zakazan neki protest, narodni veliki? Je li to sad, kad ističe rok? Pa je na Sretenje beše... Mislim da su Sretenje pominjali, da. Pa je bila priča kao da nije okej, nemoralno je imati protest. To je rekla Ana Brnabić i takođe. Eto, mislim, i to mora da radi. Da, mislim da su pomenuli, isto mi se čini kao nemoralno, ovi ljudi, aktivisti iz ekipe Nedamo Jadar i iz Gornjih Nedeljica, kada su došli u Beograd, javljeno im je da im je posječena šuma. Tako da... Rio Tinto i dalje tamo, a? Da, mislim, oni i dalje tamo rade stvari. Ne, ali oni nemaju dozvolu, oni sad to rade, niko im nije rekao da oni ne smiju to raditi. Kako će neko da ih kazni, joo... Čekaj, i dalje kupuju kuće od ljudi, je li tako? To se i dalje dešava. Meni se čini da... Pa da, izgleda se dešava sve što se dešavalo i pre nego što smo ih oterali.
Da, da, da. Pa ništa, jedino ako bi, tu bi mogao možda Novak Đoković da pomogne kao što je pomogao prvi put. Jeste, ja mislim da je Nole baš sad u fazonu da se podrži. Zato što je priroda je ugrožena. Da, da, da. A on čovjek se brine za prirodu, čak je imao i onaj story Instagram. Zdravlje je najvažnije, priroda je najvažnija. Sećate se? Znači, misliš da će sada kada dobije oni deo na Dorćelu, da će tu da napravi teniske terene, ali sa travom? To su nepovezani, da, to, da, da, sa travom. Mislim da Nole brine nije za prirodu beton, svog postojanja pre. Evo, trava je teren, šta je sporno? Aha, stavlja sebe ispred prirode. Pa priroda postojanja. Ili možda ostavi jedno drvo da ono studija, da nema onu klupicu onoga kao što imaju, nego da budu na drvetu. Žao mi je što smo nekako tako lako odustali od Đokovića kao, kako bih rekao, opozicionog aktivista. Opozicionog lidera. Da. Ti dalje želiš da veruješ u njega? Pa ne znam, ne vidim razlog zašto da ne. Pa dobro, ali ako ništa drugo nije završio na listi SNS-a, a kad smo kod liste možemo da pređemo na tu temu kao ko je na listi ako nije Nole. Ko je prvi na listi? E, da li iznenađenje lekarka Danica Grujičić je prva? Da, ona je prva na listi za republičke izbore, a prvi na listi za ovaj, kako se zove, za gradske izbore u Beogradu je, ako Vesić ovo sluša sad nek prestane, Aleksandar Šapić. On je isto doktor. Mm-hmm. Jeste. Mm-hmm. Da, i to su snimali, snimali su baš fakultet gde on doktorirao. To je tamo, što bizarno. Ja često prolazim tu, da to je negde iza Mladenovca, u stvari u Mladenovcu ja tu da prolazim jer imam kuću na Bukulji i to je neka onako kuća u daljini koja nije do pre par godina, ne znam, bila polu napuštena, jedan put je postao fakultet, ja mislim to više ni nije fakultet, ali to je bukvalno onako u daljini, tu je ona Selters banja, po okviru te banje imaš neku staru kuću gde je, to je neki fakultet koji je Šapić završio. Dobro, to je dobar biznis model, malo se opustiš, malo učiš, što da ne? Imaš neki bazen ovde da odiš. Imaš neki bazen, malo spremaš kolokvijum. Zavisi kad je potražnja za čim, znaš, imaš sezonu banja, sezonu fakulteta, da, sezonu diploma. Imali su prvi okršaj, on i Vladeta Janković, pisani okršaj. Stvarno? Da, Vladeta ga je isprozivao na šaljiv način. Dobro. Tako što je svaki put kad kaže Aleksandar Šapić, on kaže doktor Aleksandar Šapić. Pa šta se, ovdje se to nije svidjelo. Da, Šapić je reagovao na to zato što je provalio da ga ovaj zajebao, iako se nijednom nije nasmeo. Provalio da ga zeza iz nekog razloga i rekao je zašto onda ne kaže svaki put kad pominje Mariniku, zašto ne kaže nastavnica francuskog, ili čega je već bila nastavnica, Marinika Tepić, zašto ne kaže za ovoga da je, ne znam, nije bio to i to, zašto ne kaže njihova zanimanja, zašto samo moje zanimanje doktora. Koje nije sporno. Mislim, uopšte nije skapirao. Pa ne, naravno da je skapirao, nego se uvredio, ali ne zna kako da uzvrati udarac, pošto ne može. A nema više ono taktiku, ajmo i to reci u lice ako si takav mangup. Ne može, nema te taktike, znaš, kao ne može da ga dovati u vodi, da ga premlati. A i ovaj čovjek ima 80 godina, malo glupo da kaže, veze, jači samo tebe, da jesi. I on je, izgleda, problem je sa Vladetom Jankovićem što je on stvarno doktor. Ja sam se setio, to je jedan Facebook prijatelj me podsjetio na to, kad je on bio, Vladeta Janković je bio ambasador početkom 2000-ih u Vatikanu i kad se našao sa tadašnjim papom, da li to bio on Pavle II, da je on s njim pričao na latinskom. To je meni potpuno genijalno. Koga je to simpatično besmisleno nekako? Pretero je. Jeste, da, punac intelektualizma kao, ajmo da pričamo na latinskom. Kao da. Puela es disci, dobro, ajmo pređe nekako. Puela pulhra es, tako dobro čoveče, ajmo... E, ali ja sam gledala sinoć malo utisak, jedan od predloga je baš bio kako Šapić ne napada Jankovića i kako ima jedan cool ono, odnos u javnom prostoru. Da, izgleda da s tim gotovo. A da ide Šapić baš i nešto rekao kao ma ne, to ne dolazi u obzir, mislim, ipak mora postoji neki nivo poštovanja ja, i odnosa. Ja dobio bih u petercima. Ali, da. Kad ono, međutim, evo vidiš šta mi ti sad kažeš. Ali vidiš, umjesto on njemu da uzvrati, znaš, svaki put kad kaže Vladeta Janković, da kaže doktor Vladeta Janković, on nije to uradio iz nekog razloga. Nego... Jel da je doktor Janković ipak veći doktor od doktora vidiš Šapića? Vidiš kako je čudno, kad kažeš doktor Vladeta Janković, svi kažu veruješ. Okej. Da. Kad kažeš doktor Aleksandar Šapić, ne mogu da izgovorim do kraja. Da. Ali nije do nas, mislim, prosto. Nije do nas, nego je do te banje. Ali da, možda će ovaj Šapić da sad tuži Vladetu Jankovića zato što ga oslovljava sa doktorom.
Zato što ovaj vladete, to jest Šapić je sad, ne znam da li ste ispratili, ponovo tužio Nenada Kulačina i Marka Vidojkovića. A čekaj, njih tužio još pre godinu dana. Da, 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 i sad ih je tužio ponovo. A šta su opet nešto zasrali? Tužio ih i traži... A to nije veselo. Traži 350.000 dinara oštete zbog navodnih uvreda izrečenih na njegov račun. Šta ako sad nas on tuži? On je uvređen Vidojkovićevim tekstom Gangulina tiha patnja. Navodnim komentarom da Šapić liči na Talibana, te da su ga autori DLZ ponovo povezali sa Slinavkom i Šapom. A ovi su odgovorili da kao je to potpuno besmisleno. Gde kaže ovaj Marko Vidojković, u novoj tužbi sve je retardirano do tog nivoa da je po dve reči čupao iz teksta u kome ima 1500 reči i to mu je osnov za tužbu. A misli koji je pakao Šapiće pročitao celu kolumnu? Verovatno mu nije lako, ono, ne pogotovo on, Vidojkoviću. Ne čitao on to sam. To smo čuli, rekli su nam ljudi koji rade koji u... Koji mu čitaju kolumne. Da. Koji su očajni. Super mi je odgovor, super mi je odgovor Marka Vidojkovića, koji kao već u prvoj rečenici odgovora ono daje materijal za novu tužbu. Kaže, Marko Vidojković ocenjuje za danas da je reč o opasnom naprednjačkom divljaku koji će jednog dana da nam preti smrću, a idućeg da nas tuži. Da, da, ali samo da kažemo, da čuli smo zanimljiv podatak da postoje ljudi koji su rade u raznim opštinama i tim nekim javnim preduzećima koji imaju jedno od zaduženja, a to je da gledaju svaku emisiju Vidojkovića i Kulačina i da čitaju sve što Vidojković... To je pakao, bukvalno. I da analiziraju da. I da onda... Analiziraju, traže da li ima nečega za tužbu. Da, aha. I daju papir. I ja kapiram da se na tom papiru nalaze ključne reči. Zato je... od 1000 i nešto reči koje je on napisao. Uhvatio se za ovo. Pa ono što su oni zaokružili, mislim. Naravno. Ali naravno. Oni se znaju, on je gostovao njima u emisiji DLZ kada su još se emitovali u Šapcu. Kad je bio opozicija. Kad je bio veliki protivnik Vučića. Ja se sećam, mi smo gostovali par nedelja nakon Šapića i onda smo se vozili sa Vidojkovićem i onda pričao kako, pošto je često on putovao iz Beograda sa gostom ako ide kolima, kako ga je vozio Šapić i kako je, pored Šapića bila neka njegova saradnica, a da je ovaj Vidojković sedao pozadi i kako Šapić kad ti priča uvek ima potrebu da te gleda u oči. Kaže, brate, lik vozi autoputom 150 i sve vreme okreće se ka meni nešto i priča kao da mi objasni. Ja kaže, ništa ga ne sluša, samo gledam pravo kao zaginujućim čoveče. Tako da oni znaju se, ali eto, vidiš. Da, pokvarili su se ti odnosi. Da, nije to više kao što je nekad bilo. Kao što između njega i Đilasa više nije kao što je nekad bilo. Šta više, Šapić je pokušao da izvuče iz konteksta neku staru Đilasovu izjavu gde je on rekao kako treba da se izmesti železnička stanica iz centra Beograda za teretni saobraćaj, ali ne i za ovaj putnički, ali on to isekao tih ono par sekundi da ispadne kao evo, čovjek je prvi to takođe hteo da uradi i šta sad. Da. Pa je rekao je sad šta? I onda se ljudi na Twitteru lepo podsjetili neke naslovne strane i Vremena i neke njegove intervjue kako nikad neće, i na Twitteru je pisao kako nikad u životu ne bi mogao sa SNS-om. Grafa je screenshotovo. I naš Grafa je, čak je pitao da mu je potvrdio, rekao naravno, bio bih licemer kad bih ono, pogazio svoju reč. To je, verovatno se to odnosilo na tadašnje izbore. Nije i na tadašnji SNS, i SNS više nije isti, promijenio se. Nije, to su nije druga lica. A nije Vučić nekad bio. Nije, to je drugi Vučić. Svi su drugi. Da. Da se vratimo na ovu doktorku Danu Grujičić. Dobro, ona jeste doktorka. Ona jeste stvarno doktorka. I iz nekog razloga, i ona je, koliko se sećam, nikad nije nešto preterano komentarisala vlast u najboljem... Svašta je komentarisala. U najboljem svetlu. Svašta je komentarisala, ali da, imala razne zanimljive teorije o koroni. I da jeste, ubija da. Samo Kineze i nešto. Ja se sad zapravo zbog tih njenih teorija najviše i brinem kako će ovo sve da se završi, zato što ovaj mi kao imamo neku sad super saradnju sa Kinom. Mi kao news? Ne, mi kao news. Mislim, mada ne je bilo loše ono da dobijemo, ovaj, ne znam... free shipping na AliExpressu na svaku poručbinu. Na ili neku kinesku klopu barem. Ili kinesku ili klopu, kinesku šta masku god. Za telefon, šta? Da, ne biramo bukvalno. Da, baš smo jadni, šta god. Šta god, jedna da. Maska od 7 evra i vaši koji smo. Koji 7, druže? 7 centi, otprilike. 7, 70, da, 0,7 dolara. Uglavnom, i sad mi imamo tu kao neku privrednu saradnju, jačamo odnose na svim nivoima, ne znam, sad su rekli da će biti taj neki sporazum o slobodnoj trgovini, pa je sad to pitanje da li valja ili ne valja i da li će se desiti uopšte, ali u takvoj klimi
ti stavljaš na listu Danicu Grujičić, koja onako prilično je bila prema Kini u tom smislu, znaš, ona je pričala da je to biološko oružje, da je to nastalo u laboratoriji pa je pušteno i kao to su baš velike optužbe na račun. Čekaj, ona pričala da je to neko da sabotira Kinu ili da Kina sabotira ostatak sveta? Ona je pričala svašta, mislim, bilo je tu raznih nekih ono tvrdnji, ali kao svodi se na to da je to ono, stvoreno od strane čoveka i da je pušteno namerno napolje i tako da, mislim, a znamo da je sve poteklo iz Kine. Ali bilo je dosta nelogičnosti. U jednom trenutku je rekla da to ubija samo Kineze. Tako da tad je promenila, tad je rekla da nije u Kini napravljeno, aha, nego je napravljeno negde na zapadu, verovatno. Aha, znači ipak se možda izvučemo. Da, da, da. Ima nade za nas. Ne, ne, nemoj da brineš, znači neće Dana pokvariti odnose sa Kinom. A znači dobre, znači ja stvarno ovaj, jako želim da dođe do one saradnje, da damo njima svinske nogice i papke i da dobijemo leteće automobile i volao bih. Ništa se nije desilo s tim. Nije, a ja sam se setio one kampanje. Nogice već, mi smo dali već nogice, da ti ja kažem. Da, ali ja želim te leteće automobile, ne zbog sebe, nego setio sam se ti da... Ti pre ne znaš da voziš ovaj... auto koji ide po putu. Pa, ali dobro, ovo je drugo. Ovo je nešto... Kako nema, je ovo? Ovo je nemaš semafore, koliko teško. Mislim da je ovo lakše, a? Pa mislim da nema toliko ljudi koje možda zgaziš. Pa ako si ti jedan jedini, osim Željka, da. Osim Željka Mitrovića koji leti, ono pa, pored. Pa nekako, znaš, možda si izdigneš, ako vidiš čoveka, ti si izdigneš iznad i ovo proćiš. I zakucaš u Beograd na vodi. Da. Malo je zeznuto ovaj sve to, ali jako bih voleo da... mi dobijemo te automobile, jer ako se sećate u prošloj kampanji izbornoj, mi smo videli između ostalih kad su imali one neke kao high-tech promo spotove, pa smo videli Orlića kako u nekom letećem automobilu nešto radi. Sam zaboravio na to. I ja bih jako volio da vidim Orlića sad u letećem automobilu kako drži konferenciju ovaj, pred praznom salom i lebdi u tom automobilu. To bi bilo jako zabavno. Orlić koji vozi leteći autobus i ono pita imali putnici neki izlaz, on nema nekog autobusa da komunicira s njima sve vreme. Da, da, da. Tako da to bih volio, ne bih volio da zbog Danice Grujičić to sve propadne. Dobro, dobro. Nadamo se da neko iz Kine ovo sluša i da ima nekog u stvari komu prevodi ovo i da samo kažemo da nema nikakve, nije, Dana nije antikineski nastrojen. Dana je okej. Okay. Nije super Dana, on. Da. On je super. Šta pričate? Ne, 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 strava je. Strava je. Moramo za zbog Kine da pričamo. Ovo je za Kinu, da. Ovo je za dobro, Kinu. Ljudi, ako propadnu leteći automobili s Kinom, uvek imamo Željka Mitrovića, znate da on sad razne ova sranja... Ne bih ni Orliću poželao da sednu one njegove automobile leteći. Pošto inače ovo sa svinskim nogicama i ovo je super ideja. Ovo. Željko da pravi, Orlić da vozi, to je kombinacija. Može. Dana, ja mislim, isto kao što je i Radojičić dobio da... Pristao je da bude prvi na listi za Beograd da bi mu dali pare da napravi Tiršovu, koliko sam ja shvatio. Ljudi vole lekare na listi, očigledno ljudi imaju lekare. Poštovanje prema lekarima. Dana već, ja mislim, nekoliko godina unazad, ako ne i celih 10 godina, lobira da se napravi istraživanje povezanosti NATO bombardovanja sa skokom broja obolelih od raka. Mm-hmm. I to nikako da se desi. Jedan od razloga je verovatno to zato što to nema nikakve veze. Mm-hmm. Inače bi do sada... A možda... O, sad ćete razapnu komentarima. Pa dobro, ali ja bih voleo isto da vidim to istraživanje. Zašto nije napravljeno u poslednjih x godina? Evo, sad će možda Dana dobiti pare da konačno napravi to istraživanje. A znaš šta bi bilo super da Dana uzme da istraži? Pošto sam, ja sećam Dana iz jednog Vice dokumentarnog filma kada su pričali o upotrebi kanabisa za lečenje pa i obolelih od raka, a i ljudi koji imaju epinapade i tako dalje. I Dana je bila toliko odsečna da pokušala je da ona to objasni kao doktorka, ali onda samo bilo fazonu, to ne može, to ne može, to je droga i kao završili smo priču. Pa ne bi bilo loše, na primjer, ako već dobije pare za istraživanje, malo tih para da kad propadne ovo za NATO, da sune u istraživanje zvanično. Slažem se. Mislim, sigurno ima, ali može još neko da napravi. Ne, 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 slažem se. Ja sam za to isto da se urade sva ta istraživanja i da konačno te teme sklonimo da završimo sa, sa dnevnog reda. Kažemo da jeste ili ne, nije. I idemo dalje. Da tako nastavimo da, s našim životima. Nastavimo. Da bude neke koristi od ovoga što je Dana prva na listi, a ne samo da, eto kao, ne znam, ni ja, šta drugo može da bude korist? Ali već smo pričali, znači Nestorović i sada ono, u SPS ekipi će biti verovatno za beogradske izbore, Dana će biti u SNS ekipi, Kon je free agent, treba neko njega da pridobi sad. Kon je, ja mislim da nikoga ne voli. On bi hteo, ali drugari, a ja kao gde svi, sam... Svi obožavaju Danu i Nestora, ali Kona niko ne voli.
Mm-hmm. On je, ako se sećate, Mengele. Jeste. Postao u jednom trenutku. Pa je, on je svirao gitaru, bio je to i Utisku nedelje, čak je, mislim, pobedio taj predlog kako svira gitaru. Ljudi ne vole kad političar svira gitaru. I Radule svirao gitaru i kako je prošao. Sad. Da. Vi shvatate da će kao uticajni u toj ekipi biti Nestor i Dana? Kako misliš? Pa pazi, ako su alternative Kebara, Langora, otkud znam. Kebara i Langora nemaju nikakve šanse protiv ovih. Ovi su baš ono iskusni, uticajni ljudi. Pa smo došli do kraja. Ja mislim da smo iscelili smo sve teme moguće. Je li ovo najduži kolegijum u istoriji svih kolegijuma? Verovatno, ali analiziramo ove izbore vrhunski. Kidamo. Bukvalno. Žalit će se opet ljudi, znam zašto. E, baš me, ajde da čujem. Nemoj se ljutiš. E. Ali... Što se pa sad tako oštar prema ljudima? Prošlo je mislim pa, si rekao... Pa stalo se neko žali nešto, ne možeš da udovoljiš svima. To sam shvatio davno na društvenim mrežama. Ne, zato što kao imamo previše, pričamo o ovima na vlasti. I Vučiću, žale se što Jelisaveta ima slušalice, to sam isto video. I Jelisaveta se žali što ima slušalice, ja vas potpuno razumem, ali šta radi? E, imaš onu varijantu u nekim podcastima da imaš jedno uvo pod slušalicom, drugo da izbaciš. Pa to kao get. Znaš, Tražiću, to kao. E, i, ti sad. Razumeš da sam ja klempava žena i da bi izgledala još smešnije kada bi imala jedno uvo pušteno, jedno sa ovim. U svakom slučaju, Jelisaveta će nastaviti da ima slušalica, a mi ćemo nastaviti da pričamo o... A ljudi će nastaviti da se žale. Da, i mi ne možemo ništa tu da promenimo, morate da shvatite. Znači, čim se ovi sklone sa vlasti, mi ćemo da prestanemo da ih pominjamo. A imao si oni komentar neki kad smo pričali o Hrvatima i Kuni, ovo ne valja, držite se vi Vučića kao... Ajde se dogovorite ljudi. Jeste, a da. Evo sad ćemo u Patreonu za sve careve i carice koje nas podržavaju na Patreonu i na YouTube-u da imamo poseban video o... Pa možemo reći... Opoziciji. Opoziciji, Čedi... Kada kažeš opozicije, prva asocijacija su Čeda i Miša Vacić. Čeda i Miša Vacić, tako da... Ko priča samo... Dva najveća fajtera naše političke scene. Patreonđije i ovi članovi, to jest, kako se to kaže, memberi na YouTube-u, ne znam koji je bolji izraz. Članovi Newsnet kluba. Članovi Newsnet kluba na YouTube-u imaju priliku da gledaju našu debatu o Čedi i Miši Vaciću. Blago njima. I ništa, nastavite da nas pratite, podržavajte nas ako možete na Patreonu na YouTube-u. Kad nas vidite na ulici iz kola, možete da viknete Newsnet baci pet. Newsnet, da, ali samo ako vozite kola, a sledeće nedelje će biti zadatak za ove koje su obični smrtnici kao ja, dakle koji šetaju. Pozdrav da. Za svih 26,7 hiljada ljudi koji nas prate sada na YouTube-u, rastemo polako i pozdrav za svih 400 i nešto patronđija. Ludilo. Da. Podržite nas na Patreonu da kupimo Jelisaveti u narednom periodu i gramofon. I providne slušalice. Imam ideju, znači dok mi pričamo, Jelisaveta ono jednu slušalicu i kao mikso je ovde, tako da mislim, glupo je malo da ima jednu slušalicu samo, a da učestvuje u podcastu standardno, nego treba malo i da miksuje. Ne, može, a možemo da kažemo ljudima i da ove nedelje imamo još jednu rubriku, a to je sukob mišljenja, pričat ćemo o tome da li treba slaviti dan zaljubenih ili ne, pošto je danas 14. februar i realno to je, ne znam, šta bitnija tema danas od toga. Tako da, eto, bez Vučića. Pozdrav svima i vidimo se sledeće nedelje. Ćao.